I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Double Game. Spremni smo da reagujemo sa ovom mladom damom, Karma. Ljudi, slušajte pažljivo. Ova mlada dama, hoće da se predstaviš? Kako se predstavim, imenom ili nikom? Imenom. Sa nama je danas... Nena. Ili ti moja devojka. I danas sam odlučio ljudi da reagujem. E sad, ja ne reagujem toliko često. Sada ćemo početi malo češće. I imat ću tu čast, i vi ćete imati tu čast, da vam mlada persona, Nikolina, a.k.a. Xamity, reaguje sa mnom na videoklipove. Isključivo ćemo reagovati na klipove ljudi koje ja ne poznajem lično, pošto ona teža hejter i ne želim da izgubim drugare, tako da, hajde odmah da počnemo ovaj mainstream šta se smiješ, pa istina? Da izgubim drugare. Jel istina? Moje drugare, brate. Jankeza, kako lijep. Podsjeća me na tebe u tvoj godinu dana. Da, da. Ja sam bio ovakav ružan. S tim što pazi, on ima ove kao nevidljive. VTV. Prije što počnemo, koliko ti znaš o Janku? I o Seni i ostalo? Pa, minimalno, ali znam. Znam... Znaš za Važi... Iz malo. Drame, znam za onaj klip, one što su Čoda i ovaj bre, baka komentarisali što je... Aha, na, da. Omegla, da, sa one dvije, što je Čoda imao svoj ispad, ali dobro, nema veze. Da, pušao sam ti to sam pušao, to je baš, znamo. Ok, spremni smo sad 100%, već smo dugo u klipu, da krene više ova reakcija. Mislim da je sam objasnio pesmu, nema više, niko ne razume. Ja razumem, čekaj. Ovo prvo što hoću kažem, edit je mnogo kino. Edit ubija, debug, ne znam. I ovo preko Lukseva i ostalo. Mislim će vaptići. Ima lopovske prste, brate. Ima lopovske prste, alo. Ajmo. Znaš, ono, u spotovima, inače, ćeš naići na one izložene likove, naš, koji onako sipaju viski, on sipa fruvitu. Prosipam fruvitu. čekaj. On je veše iz Negotina, snima spot u Beogradu i u pozadini su kraljevačke i novosadske tablice. Ono nose, Da, nose. Te hitove, kralj, keve mi. Možda se selim na Beverly Hills. Možda Beverly Hills. Na Beverly Hills obožavam Mills. Chill. Ja, da, nekako bi izgledala da je moja verzija pesma. Dobro, vidim da ovaj klip ne moram ja da te ponižavam, sam ćeš sam vreći. Sam vreći, pošao da bolim na zdanje. Uvek su mi bili cringe ti momenti gde u tim kao rap pesmama, prvo većina pesmi je i tako ti fazoni i brd. Ovako je 30 nosi. Da, pazi, ja nekako pravi neki, ja sam vidio Čodu da kopira na njegovom Ma Važi, ostali pesma se zove Važi, tako da, ajde, ne. Meni iskreno, ja sam ovdje good cup, on je bad cup, on će da ga prolazi do kraja pesma 100%. Ja ću da kažem da ima neki flow, da mi se ono, kje su idio flow. Šta ti znaš šta je flow, brate, daj ne znamo. On je radjanja u Visan Duxu. On je duksu i dalje. Pa mislim da, vjerojatno je jedno 20 dana nosio taj duks pa odlučio da ga opere zajedno sa sobom. I ti ti osnovi! E, nešto, koliko godine je? Nest.
Maloletan, ja mislim. Maloletan je sigurno. Pošaljemo na botoks da popuni wrinkles, brate. A, ne bih ga prozio. Vaš. Haos, bravo, djavo. Rima mi čo. Ne, gas, meni se sviđa spot. To je prvo. Meni se najviše sviđa kako svaki put pauziram. Prvo to moram da primetim. Ne, spot je na mjestu, iskreno. Moram, ja, jedino, meni se sviđa spot. A šta ti se sviđa spot? Sviđa mi se što ti kako preko luksa se prebacu i rad mnogo. Dobro, i to je jedino što je okej. Koja je poenta pesme? Aj, nema veze, ostašat ćemo do kraja pa ću da postavim ponovo to pitanje. Možda dobijem neki odgovor u među. Aj, sad svi hate. Usnem za šadim fake. Ja sam real ti fake. Mozak Bill Gates. Niko ne konta. Da li da se smijem sad ili odmah. Koja je kvota. Da li ćeš barem nešto da skontaš. Malo se sprdam, rima mi tvrda. Bruda. Pitam te kuda. Ja sam iz huda. Ludak. Maš ne dobro da iz huda, brate. Ali dobro, ajde. Na što mi se sviđa? Šta? Gaser je. I on se lože klinice na to. Znači, ovo je... E sad, ovo bi bila do jaja stvar da je sprednja. Ali nisam siguran da je sprednja skroz. Ali dobro, mislim, pazi, on se tako i probio iskreno kida zbog toga. A neću vam tražiti skroz, no vi to ne vidite. Za hvala. Ali opet ovo, ha? Ok, tamo je izgledao kao da mu neko izvršalo po fakt. What the fuck? Što si rekao? Ništa. Okay. Ludak. Vaš. Sponzor. Vaš. Govori vaši ili vaši, bro? Vaš. Čekaj, a jesi ti skonto? Što on je pokazao Nike-ov znak? Da. Celu reklamu. I onda ovdje je da. I da berim da se ne vidi Nike, da ne daje free reklamu. IQ 200. Mozak Bill Gates. Dobro, mislim, spot mi se najviše sviđa od svega. Ubedljivo, spot je... Haos. Moram. A on sam se išao sam kol. Ovo bi bio horror, bre. Man for all. Man for all. A, sve, directed, edited, pa, iskreno, zato spot... Staj, cancel, stani, okej, okay. Šta važi? Finalno, pa to moj fora, to moj sve vremen fora, ma važ, za sve što kažem, važ. Ne, brate. Što si skinula slušalicu? Šta će mi, odslušala sam pesmu. Ne, bum, brate, koliko god da je pesma iz Gaserska, moraš da imaš pointu sa tim. Šta važi, šta, ako ti razumeš, ako već pa hoćeš da ubaciš to, s kim važi. Se prozivaš, šta to je? Ne proziva se, ne, to mu fore. Šta god da mu kažeš, šta kažeš, evo ti sad okreneš, kažeš mu, retardiran si. Znači kaže, ma važi. I da je celo moment. Pa važi, brate. Važi. Čak. I ne, evo, gotovo, moramo završiti ovu reakciju, mislim, dolazi vreme dugo. Tvoje završne impresije, mlada Nikolina. Pesma je sranja. A.K.A. da ga znam, ne bih ga više znao. Pa ne, ali sranje, nema nikakvu pojentu. A to je, koje pesme, koje sad pesme imaju pojentu? Imaju pesme pojentu. Onaj kući geng ima više pojente od ovoga. Koju? Koja je pojenta kući genga? Zato što Gucci, brate, all Gucci, razumeš? Baci pet, nemoj mi ispališ, hvala. Razumeš? Pa ima i ona ovdje baci pet. Mi smo Gucci gang, to znači da smo ekipa koja ima sve Gucci, razumeš? A ne, važi. Pa njegov poga, brate, važi. Pa važi. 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 Ne, ne važi. Brate, mi li ste, ne. U svakom slučaju, znači ljudi, no hate, iako hejtujem, ali ove meni se ovo uopšte ne dopada. Znači... Kapiram da se neko gasira, kapiram da to pokušava onako i sve snage, sa sve protezom, to je okej,
efekti u videu, ono preko majice i ti fazoni, ono što se pravi, i ta Nike, hoću, neću da isponzorišem, hoće kaki, neće kaki, to sve razumem. I to je okej, okay, ali ako si snimio pesmu, daj da ja, to biti, ima nek, ne, neko potaljuje. Ne, služaj, služaj, služaj. Da li misliš da bi ja mogo snimiti da ja ovako pesmu? Da, ovu pesmu je sranje, ne može da snimi bilo ko. Služi hejter, dakle. Zato što je sranje. Dobro, iskreno. Da se ne lažemo, pesma nije nešto, ima okej okay flow, malo. Nema pričaš o flowu, zato što je flow nebitan u pesmi gdje lik govori važi, brat. Dobro, pazi. Znači, ja sam rekao, ima ja moram da budem takt, good. I taj takt je važi. Ja moram da budem good cop, ti si bad cop. Važi. Jebote, sad zapale me noga. E, sad vi ljudi vidite moje muki s kim sam ja ovdje. I VTF. I VTF. VTF baš. Baci pet. Brate. Baci pet. Imaš mozak Bill Gatesa. Tako je bre. Hvala vam puno što ste gledali ovu reakciju na Važi. Jer Važi. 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 Ova reakcija je bila Važi. Važi. I nadam se da vam se svidio klip iskreno. Moj zaključak je da debug je bog kida kako radi, editi, koliko je to zajebano zapravo napraviti što on radi. A Janko daje materijal za vežbanje. E, reći ću jednu stvar. No hate, no hate, sad moram ja da budem bad cop. Ajde. Toliko se gasira i toliko je i onda vidite klipu sa čodom gdje je manje od makovog zrna ovako. I plaši se svake ženske osobe. I to je, brate, toliko ono... Ako imaš mood, imaš mooda do kraja. Znači, ne draža fleksuješ klincima, ono, 10-15 godina ga fleksuješ ispred mlade Nikoline Krstića. Šalim se, ljudi, ali na kraju dana, ovo je sve samo zabave, zajbancija. Pošalica. Velike... Da, family friendly pre svega, tako da hvala puno što ste gledali klip, a mi se gledamo u sljedećem. Pis. Gdje je tvoj pis? Zašto pis? Pobite se. Kralj, keve mi, možda se selim na Beverly Hills, obožavam Mills, chill. Važi, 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 bravo. Važi, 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 bravo. Važi, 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 gdje god se pojavim nastane haos.